Sa ciljem da se uspostavi i razvija socijalni dijalog o bitnim ekonomskim i socijalnim pitanjima u Pirotu, pre dve godine je formiran Lokalni socijalno-ekonomski savet. Socijalni dijalog je bitan za rešavanje problema i davanje konstruktivnih predloga. Današnjoj sednici Socijalno-ekonomskog saveta grada Pirota, osim članova saveta, prisustvovali su i direktori tri javna preduzeća. Na sednici su razmatrane važne tačke dnevnog reda. Kao plan rada Socijalnog saveta za 2021. godinu, budžet saveta iz lokalne samouprave informisat će nas o budžetu grada Pirota za 2021. godinu i ono što je takođe bitno, pozvani su direktori tri najveće javna preduzeća u gradu, to su Komunalac, Vodovod i kanalizacija i Gradska toplana. Znate, građani tu plaćaju prinadležnosti koji koriste usluge ovih javnih preduzeća. Direktori su članovima saveta na sednici govorili o planovima i programima rada, ali i o potencijalnom povećanju cena usluga. Značajno je da na lokalnom nivou postoji socijalno-ekonomski savet, dodaje Mijalković. To je dobro i za Republički savet, jer su zahvaljujući lokalnim savetima rešeni brojni problemi radnika. Na sednici je trebalo da se razmatra i privatizacija Tigra AD, ali će se ova tačka naći na dnevnom redu sednice u martu iduće godine. Ono što interesuje zaposlene u fabrici Tigar AD, to je buduća privatizacija. Kako će to biti rešeno, ko će da ih kupi, cilj je znači da fabrika i dalje radi, da ima taj asortiman koji ima, to je ta gumena obuća i ostale i tehnička guma i tako dalje. I to je trebalo danas da se razmatra. Međutim, zbog obaveza predsednika sindikata Slobodana Petrovića i njegove zamene, oni imaju danas Republički odbor hemije i nemetala, tu ćemo tačku odložiti za narednu sednicu. Mijalković dodaje da je pred savetom neizvesna godina, ali da će se sastajati redovno i kada za to postoji tema i razlog. Savetom će iduće godine predsedavati predsednik Veća Saveza samostalnih sindikata grada Pirota Jovan Mijalković.